Sinoć se u Elitiosa odigrala emisija Pretres nedelje, a pred sam kraj voditelj Milan Milošević saopštio je rezultate glasanja za najnepažljiviju osobu. Na drugom mestu našla se Anđela Đuričić, a reč je dobila Miljana Kulić. Anđela je na drugom mestu kao najnepažljivija, rekao je Milošević. Miljana je istakla da je Anđela osvojila drugo mesto jer su glasali njeni fanovi zbog toga što ju je zanemarila. Ovo je glasala moja podrška, izdala me je i zabola mi nož u leđa, rekla je Miljana. Ovo ima veze sa Miljanom, ali takva umem da budem i sa Gastazom, ne ljutim se, rekla je Anđela. Inače, Miljana je sinoć pružila podršku Jeleni Ilić dok je govorila o njenom odnosu sa Ivanom Marinkovićem. Ja sve verujem Jeleni, znam kako mi je bilo 5 dana kada sam bila kod njega. Moja majka je isto rekla da je Jelena za sve u pravu, isterao je sve iz naše kuće. Kada se uključivao u Narod pita, Jelena je uvijek bila dobra prema Željku, to joj neću zaboraviti. Uništio je sve, znam kakav je. Ona je radila, a on je kockao. Mogu da zamislim kakav je život živela s njim, rekla je Miljana.